Godina koju ispraćemo na neki način pravi trenutak za retrospektivu događaja koji su je obeležili. Ali pred nama je i nova kalendarska godina, takođe trenutak i da nagovestimo ono što će se u njoj događati. Ovoga puta razgovaramo iz ugla kulturnih dešavanja u gradskoj opštini Mladenovac sa čovekom, članom veća, zaduženim za kulturu, gospodinom Zoranom Josićem. Gospodine Josiću, rekao bih da je vaša beležnica za proteklu godinu obeležena iz meseca u mesec. Znači, radilo se, znači, događalo se. Ali, hajde da krenemo redom. Da li ste ispunili sve te prioritete za proteklu godinu? Pa naravno, vi znate da se krajem tekuće godine usvaja plan za narednu godinu. Mi smo imali jedan vrlo ambiciozan plan koji smo usvojili krajem 2017. godine i moj zadatak je bio da se to maksimalno ispoštuje i da uradimo i više ako su, da kažem, organizacione materijalne mogućnosti takve da može da se uradi više, a mi smo svakako to iskoristili i uradili smo i više nego što je planirano krajem 2017. godine. Tako da nemam nijedan razlog da ne budem zadovoljan što se tiče ukupnih programa i manifestacija kao i projekata koje smo realizovali tokom 2018. godine. Reklo bi se otežavajuća okolnost, ali imajući u vidu da je to bila i godina jubileja, prevelika odgovornost za sve ono što ste imali na umu da realizujete. Pa može se i tako reći, kada pominjemo jubileje, najznačajnije, znači jubilej je 100 godina oslobođenja Mladenovca u Prvom svetskom ratu i mi smo zaista tu negde oko 6 meseci radili na izradi izložbe. Rukovodili smo se time da prikupimo materijal koji je vezan isključivo za teritoriju opštine Mladenovac, kako bi smo mi potomci tih naših predaka koji su zaista bili pravi junaci, upoznali ono što su oni radili, upoznali njihovu borbu, njihovo junaštvo i doprinos koji su Mladenovčani dali toj velikoj pobedi. Mi smo krenuli u taj projekat praktično bez ikakvog prethodnog materijala, Mladenovac nema ni svoj matični muzej, ni svoj arhiv. Praktično krenuli smo entuzijazmom od kuće do kuće, što bi se reklo, prikupljajući određeni materijal i građu, i sa zadovoljstvom mogu reći da smo zaista u tome uspeli. Koristim priliku da se zahvalim onima koji su imali razumevanje i koji su nam pružili pomoć. Izložbu koju smo mi otvorili je originalna, to je naša izložba, i naš cilj nije bio da Mladenovčani vide izložbe koju mogu videti bilo gde u Srbiji, nego da vide svoju izložbu i vreme koje posetioci troše na toj izložbi u muzeju ukazuje da smo radili dobru stvar, jer ljudi traže neke svoje pretke, traže svoja sela, neke ljude za koje su čuli i zaista puno vremena oni tu posvete toj izložbi. Da li ste mi dobar šlagvort, muzej se vrati u kući, ako se to tako može reći? Ja sam pre par godina, kada smo radili promociju projekta, rekao da grad bez muzeja je kao drvo bez korena. I bukvalno Mladenovac je bio bez tih svojih korena, obzirom da je muzej bio 10 godina zatvoren. Mi smo uspeli dve stvari. Jedna stvar je da izvršimo rekonstrukciju te zgrade koja je, da kažem, zaštitni znak Mladenovca i predstavlja jednu sa onim objektom preko puta, jednu arhitektonsku celinu i jedinu verovatno u Mladenovcu. Znači, to smo sačuvali, zaštitili, a s druge strane dobili smo jedan vrlo savremeni objekat i posetioci muzeja su imali prilike u to zaista da se uvere. Ceo projekat nismo mi finansirali, znači finansirao je grad Beograd i Ministarstvo privrede, ali mi smo bili inicijatori i zajedno sa Gradskim sekretarijatom za kulturu smo aplicirali na taj konkurs koji je u tom trenutku bio raspisan. Uspeli smo i ja zaista to doživljavam kao i svoje lično uspeh i zadovoljstvo, ali mislim da je zadovoljstvo svih Mladenovčana. Nekako stiče se utisak da sam muzej, odnosno njegova rekonstrukcija, nije na neki način razbuktala taj kulturološki plamen, već je tu bilo i onog političkog, rekao bi. Mi smo već na tu temu i razgovarali kada su u pitanju troškovi, kada je u pitanju renoviranje. Mnogi su zamenili da su to ogromne troškovi i neki kažu i da je još uvijek to nepoznanica. Znate šta, zakon o dostupnosti informacija od javnog značaja, svako može da dođe i do projekta i do tih troškova koji su.
ja zaista nemam nameru više time da se bavim, ja sam izneo ovaj, to što sam izneo, rekao sam da to što sam rekao i nemam više šta da dodam, moj stav je poznat svim Mladenovčanima i ne bih se zapravo ni obazirao time, meni je mnogo važnije ovaj, ovo što ste vi, ajde kažem, iskoristili taj izraz rasplamsao, znači mi smo uspeli zaista da rasplamsamo ovaj, kulturno dešavanje, izbivanja u Mladenovcu zadnjih par godina i to je za mene ovaj, najvažnije. Neka ovo pitanje na neki način bude dva pitanja, ako se to tako može reći. Mladenovac sa svojim kulturnim dešavanjima izašao je iz tih lokalnih okvira, prezentovao je dešavanja i van, da kažemo, granica Mladenovca, van teritorije opštine Mladenovac, nekoliko prezentacija na kojima sam i ja bio prisutan, bile su u Beogradu, a takođe uspostavili ste saradnju i sa drugim muzejima, da li ste nešto tu prepisali, ja tako kažem, ovo muzej Valjeva. I evo, neka bude to i jedno podpitanje takođe, ali možemo i iz njega da lansiramo i novo pitanje, izdavaštvo. Pa, hvala vam što ste mi postavili to pitanje, to je nešto čime se ja zaista ponosim kad je u pitanju izdavaštvo. Mi pre dve godine nismo imali ni udruženje likovnih umetnika, niti udruženje književnika. Osnovali smo ta dva ovaj udruženje, napravili smo pravi bum. Naročito ističem rad udruženja Litera Mladenovac, koje, zahvaljujući čijem radu je, ja mislim, nekih desetak Mladenovčana izdalo svoje knjige. Oni su zapravo videli svoju šansu, mi smo ih pomogli, ohrabrili da izađu iz te senke, oslobodili smo ih straha da oni to ne mogu, dali smo im, da kažem, snage i evo sa zadovoljstvom ističem da smo uspeli veliki broj knjiga da izdamo i da ih promovišemo ne samo u Mladenovcu nego i šire. Mi smo pre neki dan u kući Đure Jakšića promovisali rad udruženja Litera Mladenovac i promovisali smo naše književne stvaraoce u Beogradu kao i likovne stvaraoce, a pre nekih desetak dana smo to isto uradili u Aranđelovcu. Zaista je bilo, ponosio sam se što sam Mladenovčanin, jer je u kuću Đure Jakšića u Skadarlini nije moglo da se uđe od gostiju i interesovanja koje smo tamo izazvali. Ali zašto je to još bitnije? Razvijanjem izdavačke delatnosti i razvijanjem sopstvene produkcije, za koju se ja principijalno zalažem, znači da se mladenovačkim novcem, da se mladenovački novac ulaže u mladenovačke stvaraoce, mi stvaramo i publiku. Mi u Mladenovcu objektivno nemamo književnu publiku. Vi možete da dovedete vrhunskog književnog stvaraoca i da bude 10-15 ljudi na toj promociji ili predstavljanju njegovog rada. Ali kad... ja se ovdje sad ne bi se glasio sa vama kada su pitanje mladenovački pisci, s obzirom da sam prisustuo... Ne, ali kada su mladenovački pisci, mi imamo i po 100 i više naših sugrađana koji prisustuju tim promocijama. I to je jako bitno. Znači, to su dva pravca u kojima moramo dugoročno da razmišljamo i da radimo. Znači, to je razvijanje sopstvene produkcije i stvaranje i negovanje publike. Ta dva procesa mora da budu paralelna, oni će dugo trajati, naporni će biti, ali godinama i godinama ćemo mi zaista uspeti i vidjet ćete za 5-6 desetinu godina ponosit ćemo se sa tim rezultatima, jer ćemo mi iznedriti sada neke velike književnike, velike slikare. Znači, mi ćemo biti ti rasadnici i nećemo imati potrebe da plaćamo nekom sa strane da dođu u Mladenovac da bismo napravili književni ili likovni događaj. I druga stvar, odnosno vraćam se na početak vaše pitanja, mi smo kao lokalna samouprava uspeli da uspostavimo saradnju sa značajnim institucijama iz oblasti kulture. To je znači Zavod za proučavanje kulturnog razvitka, Republički zavod za zaštitu spomenika kulture, Zavod za zaštitu spomenika kulture grada Beograda, Istorijski arhiv grada Valjeva. Ovih dana vodim razgovore i sa Muzejom savremene umetnosti uvezano za neke projekte koje nameravamo da realizujemo sledeće godine. I moram vam priznati da ljudi se iznenade u tim institucijama, kad se pojavi neko sa lokala, iz lokalne samouprave, oni prosto nisu navikli na tu vrstu inicijative. I ovo je za njih jedna novost. Mi smo u petak imali sastanak ovde kod predsjednika opštine sa rukovodstvom Zavoda za zaštitu spomenika kulture, gde smo razgovarali o saradnji, o nekim budućim projektima našim, o njihovoj pomoći kad je u pitanju zaštita
kulturnih dobara na teritoriji gradske opštine Mladenovac i dogovorili smo, da kažem, konkretnu saradnju, ali o tom potom kad budemo razgovarali na tu temu. Ono što takođe treba istaći u ovom razgovoru, prošle godine, rekli smo, to je bila godina i jubileja, manastir Pavlovac, ne mogu da zaobiđem. Pa vidite, što se tiče manastira Pavlovac, mi tu imamo ovaj desetogodišnji projekat Kosma i okruženje u doba despota Stefana Lazarevića, koji je započet prošle godine naučnim skupom šestog godine manastira Pavlovac. Ove godine taj projekat smo, da kažem, lokacijski izmestili u crkvine i tamo smo uredili jednu prostoriju i uradili smo stalnu izložbenu postavku vezanu za život despota Stefana Lazarevića, tako da Mladenovčani i gosti Mladenovca imaju jednu kompletnu sliku o značaju tog mesta, šta ono predstavlja za Srbiju, za našu istoriju, za mladenovačku kulturnu ponudu, znači imaju na jednom mestu kompletnu informaciju. Ono što nameravamo u narednoj godini, a to je bila jedna od predmeta tema razgovora koju smo imali u petak, jeste i izrada projekta sanacije crkve Svetog Nikole u manastiru Pavlovac, jer je to preduslov za dalje aktivnosti na uređenju tog prostora, a takođe u ovom trenutku je, očekujem, ne znam da li je predat zahtev za izdavanje građevinske dozvole za izgradnju konaka manastira Pavlovac kojeg u ovom trenutku nemamo. Tako da će, da kažem, manastir Pavlovac sledeće godine ponovo vraćamo u žižu naših aktivnosti. Poznato ste već čovjek iz folklora. Ja sam u šali rekao nedavno na onom skupu na predstavljanju nošnja da je folklor ekspanzija. Gospodin Darko Todorović rekao folklor je odavno ekspanzija, a ti nisi pratio to tako, pa ti se to čini. Evo, kako ste zadovoljni sa takvom prezentacijom Mladenovca, pa da kažemo, širom Evrope? Pa vidite, ja bih podsjetio i vas i vaše gledalce. Gradska opština Mladenovac je u februaru mesecu od strane udruženja organizatora manifestacije Srbije dobila nagradu Turistička slagalica. To je nagrada koja se dodeli lokalnoj samoupravi koja podržava najveći broj manifestacija. Znači, Gradska opština Mladenovac je prepoznata kao lokalna samouprava koja podržava najveći broj manifestacija. Mi smo ove godine organizovali na teritoriji Gradske opštine Mladenovac je organizovano više od 40 manifestacija kulturnih, sportskih, turističko-privrednih, obrazovnih, edukativnih itd. Naravno, kulturne su najbrojnije. I mi smo tu kod jednog broja manifestacija napravili zaista jedan ozbiljan iskorak. To je Međunarodni festival folklora, to je manifestacija Balkanski susreti u Kovačecu koja je zaista napravila veliki iskorak. Kod manifestacije igrale sedelije tu imamo određenu stagnaciju i tu moramo da kažem da za sljedeću godinu posvetimo malo više pažnje. I kod drugih manifestacija ove godine, zapravo naredne godine, ćemo posvetiti više pažnje u smislu bolje organizacije i jasnijeg programskog profilisanja tih manifestacija. Mi težimo da manifestacije budu svojim programima i sadržajima originalne i prepoznatljive. Ne želimo da pravimo kopiju od kopije neke manifestacije. Oprosti što sprekujem, s obzirom da je i naziv projekta portala Mladenovac suživo u Mladenovac u susret 2019. godini, nekako u ovom delu bi stavio akcenat i na to. Pretpostavljam da već sad se prave neki planovi, da se svode neki računi, da se prave kalkulacije, da se zatvaraju oni finansijski okviri. Šta je to ono da bude prioritet? Šta je to ono broj jedan kada su pitanje kulturne dešavanja za narednu godinu, iz vašeg ugla? Pa vidite, završio bih ovo prethodno pitanje i započeo odgovor na pitanje koje ste vi dali. To je znači rad na manifestacijama. Mi ćemo imati još par novih manifestacija koje će biti vrlo zanimljive programski i te manifestacije su plod međuresorne saradnje. Znači, pokušat ćemo da kažem, uvežemo više segmenata života naših Mladenovčana i da to sve upakujemo kroz jedan projekat. I bit će vrlo zanimljivo ta kombinacija međuresorna poljoprivrede, kulture i socijalne politike i verujem da ćemo i turizma.
i verujem da ćemo u tome uspeti. Znači, afirmacija i promocija manifestacionog turizma kroz promociju ovih manifestacija, naravno, moramo ih malo još utegnuti, doterati programski, to ispuniti, popuniti. Ljudi, kao što smo ohrabrili književne stvaraoce da stvaraju, da nam se javljaju, tako smo ohrabrili neke druge ljude da organizuju slične manifestacije u želji da promovišu svoju sredinu, pa imamo reći, znači, manifestaciju u Prelu, u Rabrovcu, pa smo ove godine se malo više posvetili o manifestaciji Dani voća u Duboni. I to sada je izazvalo jednu lančanu reakciju koju smo mi hteli kod drugih sugrađana da se jave i oni sa željom da organizuju nešto. Da, što je neki našo slabo. Toliko sam pomislio da imamo dva sela, neće mi zameriti naši gledalci, da imamo Vlašku i da imamo Kovačevac, imajući u vidu na događaj dva kulturno-umetnička društva. Ovo je dobro što ste rekli, izazvala se ta lančana reakcija, dobili smo jednu novu manifestaciju u Rabrovcu, dobili smo jednu manifestaciju u selu Dubone koja se podiže na jedan viši nivo. Ovo bi trebalo na neki način bude inicijalna kapisla i za druga sela. Pa da, naravno, kažem, mi programski i organizacijalno pomažemo ljude koji se jave sa dobrim idejama i ne samo sa dobrim idejama, nego i sa željom da i oni učestvuju i da budu nosioci te priče. Znate, puno je ljudi koji imaju ideje, ali nisu spremni da se uključe. Onda bolje nemojte da dolazite sa takvom idejom. Ali ako dođete sa dobrom idejom i izrazite spremnost da se vi uključite, bude jedan od nosioca tih aktivnosti, onda ste dobrodošli. I naša vrata su zaista uvek otvorene. Malo pre ste pomenuli gospodina Todorovića i projekat koji smo realizovali u okviru kulturnog leta. To je jedan fenomenalan program i najveća mana tog programa je što je mali broj ljudi videlo taj program, jer ljudi nisu mogli da... Tako da smo mi ovih dana razrađujemo tu ideju i ja već sad mogu da najavim da će sledeće godine taj projekat biti realizovan na otvorenom sa još većim brojem učesnike, sa još bogatijim programom i mislim da ćemo izazvati medijsku pažnju čitave Srbije, ali naravno rano je u ovom trenutku govoriti o detaljima tog programa. I najavi još jedan projekat, mi smo opet u okviru programa Kulturnog leta imali izložbu ikonopisa 19. veka. Ove godine, odnosno naredne godine, ćemo ići sa projektom sakralna arhitektura i ikonopis 19. i 20. veka i pokušat ćemo da objedinimo tu materiju kompletno, znači da obradimo i da objedinimo na teritoriji opštine Mladenovac, da uradimo publikaciju, ali i da promovišemo jedan nov turistički proizvod koji pripremamo za sajam turizma za narednu godinu. Uspijete li da zatvorite finansijsku konstrukciju kada su pitanje ovoj događaj? Da li se učestvuje na konkursima, da tako kažem, koji nisu lokalnog karaktera, nego i na republičkom nivou, što vidite kako bilo značajno, eto, u materijalnom smislu da se potpomogne kultura na teritoriju opštine Mladenovac? A vidite, šta je prednost kad je u pitanju resor kulture? Prednost je ta što su ljudi u oblasti kulture naučili da budu entuzijasti. I to je nešto što ne može da se plati. Znate, energiju koju potroše ljudi u Vlaškoj, u Kovačevcu, u Rabrovcu i nekim drugim sredinama, ili energiju koju su ljudi potrošili za izradu ove izložbe 100 godina oslobođenja, to je nešto što ne može da se plati. I to je jedna prednost. A s druge strane, valjda i drugi to očekuju od ljudi iz kulture da budu entuzijasti, pa onda nemaju razumevanja da za neke stvari treba i novac. Ja mogu reći samo da smo mi sad zadnjim rebalansom, iako smo imali malo sredstava za kulturu, uspeli čak i da napravimo značajne uštede i da deo novca, da kažem, prelimo u neke druge projekte. Iskreno se nadam da ćemo u narednoj godini zaključiti ovim rezultatima koje smo postigli, imati više razumevanja, da ćemo obezbediti više sredstava kako u lokalnom budžetu, tako i u budžetu grada Beograda. Ja bih napomenuo da smo mi određena sredstva, naša udruženja i sa svojim projektima su dobila određena sredstva iz budžeta grada. Ja sam juče sticajem okolnosti imao razgovore i sa ljudima iz Ministarstva kulture gde sam najavio neke projekte i mi ćemo ovih dana preliminarno ići da predstavimo te projekte, da nam prosto daju i sugestiju i predlog i da nas nauče. Ako mi to ne znamo, imamo dobru ideju, ali možda ne znamo lepo da ju upakujemo, nije sramota, znači, pitati ljude. Tako da se nadam da ćemo imati podršku i od nekih drugih institucija i da će građani Mladenovca imati još bogatiju
godinu kad su u pitanju kulturni program i sadržaj. Gospodin Ostić, meni ne ostaje ništa drugo nego da vam zahvalim u ime portala Mladenovac uživo na ovim informacijama i nadamo se da ćemo koliko toliko putem našeg medija u okvirima naših mogućnosti prezentovati građanima Mladenovca ono što će se događati kao što smo to radili i protekle kalendarske godine. Meni će biti zadovoljstvo da pružim sve informacije, da najavimo sve događaje. Ono što sam rekao, nama je bitno da stvorimo i da negujemo publiku u svakoj oblasti kulture. Tako da pomoć medija je tu zaista potrebna. Hvala vam. Hvala vam.